jako, jako dugo u reality programu Zadruga. Lepi Mića je najkomentarisanija osoba u reality programu i mnogi komentarišu njegovo ponašanje, njegove psovke, njegovo izražavanje. O Lepo Mići i mnogo toga se pričalo tokom godina, naravno, to se već sve zna. Međutim, ako počinje novi reality program Elita na Pink televiziji, mnogi komentarišu da li će Lepi Mića biti upravo učesnik Elite. Neki kažu ništa bez Miće, tu će on opet biti. Međutim, komentari na društvenim mrežama samo su se nizali kada je ispala fotografija Lepog Miće u haljini i štiklama, naravno. U pitanju je dobra fotomontaža i svima je to jasno, ali admini su se našalili na društvenoj mreži Instagram, pa tako su i objavili jednostavno casting za Zadrugu Elita 7, pa onda su objavili Lepog Miću tu, imat ćete fotografiju da pogledate, u pitanju je fotomontaža, komentari samo su se nizali povodom ove i više nego urnebesne fotografije Lepog Miće. Lepi Miće, da li će biti učesnik ili neće, vrijeme će pokazati, a da li će ukoliko bude učesnik i ove sezone da pravi raznorazne zavrzlamice, i to ćemo da saznamo.